stres u pošti kad čekam red. Nas 20. 19 šaltera, jedan radi uvek. I uvek jedna jada mora da radi, nova. Ove 16 imamo neku papirologiju. Novi termin, papirologija. I uvek se neko pametan nađe. Izvinite, samo nešto da pitam. Vraća se ovamo na početak reda. I ne da pitaš. Sedi tako, ćeš da pitaš, zovi call center pa se trkaj s njima pola sata. Gubi svoje vreme. Ili pošalji mail, poštovani novi red, ovim putem vas pitam veliko, ovo nemoj zaboraviti. I ne da prođeš, pored mene nećeš proći. Pružim nogu. Padneš, možda ni osigurana nisi, ja. I ne umiju ljudi da čekaju red. Ne umiju, napiju se jedno u drugo. Intimno društvo. Intimno. Gospođo, to što me puhate u vrat, mene ne privlači. Kaže, molim? Ne privlači me zadah paprika koje ste jeli prije sat i pol. Imate na brkovima malo od paprika. Obrišite to.